ne izgleda dobro po nas. Imamo prvo gostovanje u Šapcu Mačvi, ekipi koja se bori za opstanak. Mislim da smo kvalitetnija ekipa, da smo pripreme odradili kako treba. Ekipa je na okupu i nadam se bodovima. To je, ja sam malo pre sam razgovarao i sa tvojim kolegom Vladicom. Kada je ženski sport u pitanju, uvek ima tih neizvesnosti, povreda, pa onda korona, šta se sve nije događalo. I nikad niste sigurni da ćete imati kompletnu ekipu. Tako je. Mislim da smo koronu preležali u pripremnom periodu, jer smo obustavili jedan deo priprema. 5-6 dana smo napravili pauzu jer je korona opet ušla u klub. Zdravi smo, to je sigurno. Sada Jelena Rizanović, koja je jedan od glavnih šrafova, ne ide za Šabac. Jedino ona izostaje zbog povrede kolena. Išla je na magnet, čekamo rezultat. Mislim da ništa nije strašno, ali opet bolje da sačekamo rezultate nego da rizikujemo neke stvari. Mačva ima 3 pobede, vi imate 2. Tako je, Mačva je čudna ekipa. Ne znamo šta da očekujemo. Znam da ne rade, da nisu odradile pripremni period kako treba, ali to je sad njihova stvar i čudne su skroz, skupljaju se od utakmice na utakmicu, što vi rekli, koga znaju da mogu da pobede, one se skupe, pobede ga. Prošle godine su, na primjer, igrale bar za popunu Super lige, ispale su i od tad nije niko njih ne cvetaju ruže, ali mi se nadamo da osvojimo bodove i to nam je i primarni cilj, jer su nam glavni konkurenti i da ih spustimo ispod nas. Osim Marizanovićke, ostale? Dragana Kirov nije s nama, golman, prvi golman. Otišla je na kurs u Kamenicu, policijski, tako da je ona odsutna 11 meseca do decembra, smo bez nje, imamo drugog golmana koji će da brani. To je to, ekipa je na okupu, podmlađeni smo, ušle su 5-6 devojčica iz razvojne lige, one su 2006. godište, nismo dovolili igračice sa strane, politika kluba je ta da igraju naša deca, jedino Sonja Marković i Suzana Milenković su ovde s nama, koje su već 3-4 godine u klubu. Imali ste utakmice u pripremnom periodu? Utakmice u pripremnom periodu igrali smo protiv dečaka iz Radničkog uglavnom, to su Pioniri, Cveletori. Generalnu probu smo odigrali s njima, pobedili 3-0, pre toga smo igrali protiv Paldini iz Plovdiva, pobedili u Dimitrovgradu 2-0. To su, teško je zakazati utakmice protiv ženskih ekipa. Malo su, da idemo u Bugarsku je mnogo teško, trebaju nam testovi, sve to košta. Da. Dobro, šta očekuješ ovako među nama? Očekujem 3 boda, iskren da budem. Mislim da je ekipa spremna i da možemo da donesemo bodove. Osetio sam da razmišljaš tako, zato sam te pitao. Ajde, neka bude tako kako si rekao, pa ćemo se čuti i videti tamo i Šapca. Baš. Pozdrav. Hvala, prijatno. Srećan put. Hvala puno, prijatno.